I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip u kojem igramo Hobby Fight for Middle Earth. Znači ova igrica je online, ko hoće znači igram igricu, stavit će link u deskripciji. Da ima samo kako se igramo igrica, znači Telegram, attack je Z, X, block, space, dobro, switch character, dobro. Idemo igrati. Sad ću army Dynamo. Evo sad sam navrši. Play. Kaj se okreći. Možda se miša ovdje, ne može. X. Aha, kontam. Ajde. Tu, kilaj, evo je sam dobar, sam isto niđe veze. Juj, ja radim, sad neprecizno. Ajde, gađa, tu, brate. Juj, ja radim, koja igrica. Čekam ja malo kontru, a nije toliko teška. Parkour, ja radim šta ih ima. I mene budali. Ljudi X, aha, pravi se. Malo ko doće na mene. A ja radim, ja igrici. Aj, kill ga, čekaj. I džaleta mi dolazi, je. Ute, ljev, šta ih ima. Bježi. Pa on bira sedi. Ajde gađaj samo. Kombo dvica. Već smo dobili. Haha. O, brate, ja sam pro. Brate. Koliko vas ima? Joj, brate, šta ih radi, ovo sad je konta. Ajmo ovo, kill. Evo, ovdje bude sa lajsus mi treba. Brate. Ajde ovo, ovdje, majmune. Ovdje si, Ate. Ja radim, ali roka. Ajmo. Da. Šta, ne može bez miša uopće, naravno. Daj. Ti pa kućata svi, ja rade. Gledaj mi skura 28.000. Koji šutevi, jaro. Te. Kilaj, ajmo. Eto ga. Ma tu, mačko moja. Ovaj moj. Evo ga, konji. Ma tu, macane moj.
kilaj. Ma tu, majstore. Ovaj će me ubiti. Ne. Koji kilovi, brate. Ne promijenim čaptera. Šta ova ima? Šta je isto mravi gore. Ima oni što sa nama hoće biti. Nema jaro. Šta je ovo? Kamen, jel? Da ono nema i uopšte. Aj, ne. Ovaj. Ko je ovaj? Brate! Ovaj moj. Te. Bjež, moj me ubiti. Ti. Sjeti ga, stile, radi. Brate. Ubi ga, jaro. Brate. Ma tu, mačko moja. Tu. Dva komboja radi. Ajmo, ubi, brate. To, šta im radim, jaro? Šta im radim? Sad koristi ovo kad ne treba. Odi. Šta ovo ne jaji? Aj, da, ti smo. Samo udara. Sjeci. Evo ga iza tebe. Te. Moćaš bo, pućaš. I ovoj mačo mi moć. Čekaj da se napuni. Ovo gore. Ovo sve od kilanja. Sve više kila. Dva hita je. 2 kila samo radi. Ja radiš tu. Te. Ne trebam prići. Mora. Odi, slobodno. Sad će meni napunjeno biti ono moje. Uopće me uje. Tu 2 komba radi. Ne, upme tu. Evo ga, sad će se napuniti ono. Brate. Gdje sad treba? Nemoš malo da se ljebe. Gotovo je samo. I on ostao živi. Jest ovaj dobar je rad što ga izabru. Odi. Rad, mut. Odi. Ti, Arane, ne možeš na mene da ti ješ. Gledaj šta vam radi, gledaj,
Oni mene će ubiti uskoro, ali ja sam njih više ubio nešto su oni mene puta udarili. Prelađen sam tako da malo slabiji glas. Brate. Odi. Jel ti? Ljudi moji. Prešli smo ovu igricu, znači, zapajte. 108.000 final score, znači. Ali dobro, neću ajde više igrati, to je sve za ovaj. Eto ljudi, to je sve za ovaj klip.